Poštovani gospodine Dagistani, poštovani gospodine Ostojiću, uvaženi članovi sudijskog tima, poštovani učesnici, dragi gosti, poštovani posetioci, predstavnici medija, dame i gospodo, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas pre svega pozdravim u ime generalnog pokrovitelja ove manifestacije opštine Bogatić, svoje lično ime i da svim učesnicima danas ovde u Bogatiću poželim uspešan takmičarski dan. Nadam se da će svi učesnici današnje izložbe otići puni utisaka i zadovoljni bez obzira da li danas osvojili neke nagrade ili samo učestvovali. Kako sam čuo od organizatora, danas imamo predstavnike 16 zemalja i dakle ova naša izložba je već davno prevazišla granice Srbije i okruženja i ja sam ponosan i na članove udruženja kinološkog udruženja Mačva i na njihov rad do sadašnji, jer zaista opštini Bogatić iz godine u godine u godinu priređuju jedan ovakav spektakl i jedna lepa slika će otići ne samo znači u Srbiju nego i van naših granica sa ovog događaja. I da ne dužim više, želim, znači, svima još jedno poželim uspešnost takmičarski dan i da proglasim 8. međunarodnu izložbu pasa svih rasa Bogatić 2019. otvorenu. Kažem da sam izuzetno zadovoljan, učestvuje tu 17 zemalja iz cele Evrope. Danas je toliko lep dan da verujem da će biti i poseta izuzetno velika i veoma mi je drago što se okupilo toliki broj izlagača, preko 420 pasa i izlagača. Mislim da će do kraja da bude jako dobro, da je ova tradicija u Bogatiću, mislim da je ona sve bolja i bolja i što kažu, to se tiče izlagača, vrlo su zadovoljni. Čim dolaze iz 16 zemalja Evrope, ja mislim da je to dovoljno i kaže o svemu da je ova izložba jedna od najboljih i uvek ona prva posle Beogradske izložbe i zato danas, eto, očekujem da će biti jedan spektakl vrlo lep i vidjet ćemo ko će da pobedi. Nadam se da će da pobedi najbolje. Kinološko društvo Mačva je izuzetno zadovoljno današnjim odzivom izlagača. Ovo je naša osma po redu izložba. Imamo preko 400 pasa upisano iz više strane evropskih zemalja i naši domaći izlagača. Trudili smo se i mislimo da nam se trud isplatio.
Thank you.